Danas smo u Kraljevu i evo nas u opštini, sedimo ispred ploče, memorijalne ploče poginulima u nesretnim ratovima od 1990. i do 2000. godine i razgovaramo se s gospodinom Škrebo Vladanom, pripadnikom 53. graničnog bataljona. Da. Onih herojskih dana kada je trebalo stati i opstati, a on je sigurno bio u ekipi koja je znala da stane i da ostane. Gospodine Vladane, hvala vam puno što izdvojili malo vremena da popričate sa nama. Hvala vama što ste priuštili to zadovoljstvo da može ovo da se ljudi upoznaju sa time. Kažete mi, vi ste bili na redovnom osluženju, vojnik na redovnom osluženju vojnog roka tih 90. godine. Zapravo, kada ste otišli u vojsku? U martu 98. Je li to bilo posle srednje škole ili kako? Pa posle završene srednje škole. Posle završene srednje škole. I kažete mi, oni gde ste otišli prvo? Ste otišli pravo dole na prizren ili? Ne, ja sam bio na obuci u Surdulici. Dobro. U Surdulici smo bili obuka 3 meseca, ono što je bila. I onda sam nekih mesec dana su nas rasporedili na bugarsku granicu kod Bosilegrada, Karaula Sušica. E onda, to je negde kraj juna, početak jula meseca, onda smo dobili naređenje da se ide na ispomoć na Kosovo. E, s tim što nismo znali gde ko ide, ide se u Đakovicu i u Prizren. Autobusi su išli. E sad mi nismo znali ko ide gde i onda, igrom slučaja, prvi autobus se zaustavio u Prizrenu, ja sam bio u drugom i mi smo završili u Đakovici. Kažite mi, ono, to je bilo naš vreme kad si išlo u vojsku, pravili ispreće, jel tako? Da, da. Kažemo, srećno vreme. Pa moja, ja sam trebao ići u junskoj partiji, u sledećoj partiji. Ali nas par drugara, tu moji drugari od detinjstva, mi smo tražili da odemo zajedno i onda smo otišli jednu partiju pre. I dobro, ono, otišli ste tamo, ajde, znalo se već malo tenzija na Kosovu, Metohiji, puškaranje, ono, uvijek je, ne, bilo problematično tih godina. I kakav je osjećaj kada, ono, ste čuli koje je sad više nije, ne znam, Bugarska, nego idemo dole, gde je gusto? Pa, u početku je, šta znam, sve to bilo, mladi smo bili, nismo mi razmišljali o posledicama kao što bi sada razmišljali o posledicama. Znači, onda smo puni snage, volje, ideš, pa šta bude i kako bude. Znači, bukvalno tako. Svi idu tamo da nešto brane, onda idemo i mi da brane. Prvi kontakt sa Đakovicom. Prvi kontakt sa Đakovicom, gde smo došli, odakle dođo smo. Ne znaš, uopšte, inače to je moj prvi kontakt sa tom našom pokrajinom, nikad do sada nisam kročio na tlo Kosova. Pa ono, šta znam, tu smo došli, tu su nas raspoređivali, postrojili su nas bili na pistu i onda ide broje, 1, 2, 3, po 3 vojnika, ti ideš, vojna pošta, 7238, kroz 1, 1 karavola, kroz 2, kroz 3, kroz 4, E, mi smo bili kroz 5. I onda nismo znali koja je karaula u pitanju. I onda smo tražili tu neke momke da nam kažu koja je karaula 7238 kroz 5. I onda su nam oni rekli da je to karaula koša. Šta znam, bilo je... Nismo se dugo zadržali, odmah smo mi otišli na karaulu. E, taj prvi odlazak na karaulu malo je i smešan i radostan, ali je vrlo brzo se uklopi čovek sa vojnicima ostalim, tu smo se našli. Koji to datum bio? Kad ste došli prvi put na Košare? Pa ne mogu tačno, znači to je početak jula meseca sad, ne tačno, zaboravio sam tačan datum. To je znači juli negde 98. godine? Da, da. Kako kreće, kako se uklopate, ono, koliko vas je bilo? Pa vrlo brzo smo se mi uklopili, nas je bilo, možda u tom trenutku na karauli je možda bilo 40 ljudi, ne više, u tom trenutku tada.
mi smo došli kao na ispomoć, nas trojica smo došli recimo iz Surdulice, iz te kasene, tu. I šta znam, uklopili smo se vrlo brzo. Inače, meni nije bio problem, zato što sam ja volao šumu, volao sam prirodu, volao sam... Ja i za tih 15 meseci služena vojska, ja nemam straže, nemam 20 dana. Znači, ja sam namerno tražio da idem u patrolu, u zastavu, samo da budem u prirodi. Bukvalno tako. Kako je bio prvi kontakt gde ste, imali ste sigurno u tim okviru tih redovnih dužnosti patrola, sretali ste se vjerojatno s onima koji su pokušali da pređu granicu, ne znam, da prošvercuju nešto da... Pa, prvi kontakt... Pa prvi kontakt nam je bio, oni su bili malo u daljini, tako da nismo imali bliski kontakt u tom ranom početku. Ali obično ti tereni, dok smo se navikli na terene, tereni su stvarno bili strašni, znači to ni... Najelitnije specijalne jedinice, kad su dolazile tu, su bukvalno proklinjale hodanje po toj planini. To je planina, usponi veliki, gusta šuma, znači haos. E onda kasnije već je počelo, kad je počelo malo ozbiljnije, bukvalno na jesen je počelo to neko njihovo, da kažeš, malo češće. Mada je to još 98. godine i pre nego što smo mi došli, tu su imali nekih problema. Gotovo uvek. Pa tu je uvek bilo. Znači, mi smo nalazili urezana imena na bukvama iz 50. godina. Znači, oni su bukvalno prolazili. To je sve zala, Albanija, Kosovo, to je funkcionisalo njima super. Prvi borbeni kontakt kada je to... Pa, prvi borbeni kontakt... Pa jeste malo, mislim, glupo je, ne postoji čovjek koji nema strah, znači to ne postoji, ali ja kažem, imali smo sreću sa starešinama koje su nam mnogo u tome pomogli. Znači, stvarno mnogo u tome pomogli. Znači, ljudi koji su, neki su već prošli bivše ratove iz Hrvatske, iz Bosne, ratove iz 90. godina, znači koji već imaju nekog iskustva i oni su nam mnogo, mnogo pomogli u tome da prebrodimo to sa... da kažem, bez nekih velikih posledica. To je juli mesec. Kako ide ta jesen, zima, šta se događa, kakvi su imali nekih, da kažem, neobičajenih događaja, ali bilo više ono pokušaja, proboja preko granice, ne znam... Pa bilo je tu raznoraznih, bilo je raznoraznih tu proboja, bilo je tu nekih, sećam se nešto kroz maglu i... Mislim da smo, čak je bila, da su neka ekipa iz Albanije je privedena kod nas na karavu, da su neki novinari bili ili šta, stvarno, mislim, zaboravilo sam još onda, bilo je tih nekih slučajeva, ali sve to nije bilo strašno dok nije počeo zvanično bombardovanje rat. Bukvalno to je njima bilo trenutak za početak da oni krenu svim silama. A ovo do tada je bilo sve ono, probanje, bukvalno probanje. Ja mislim da je to bilo njihovo ispitivanje, gde, šta, tražili su slabe tačke, tražili su kako se reaguje, da li smo mi tu, da li nismo. Znači, upoznavali su naše tačke, gde se mi nalazimo. Sve je to bilo pred glavni udar, neka priprema, moje mišljenje. A je li bilo malo, kako da kažem, ono, s obzirom su oni to provocirali sa njihove strane, ali bilo nekada da mladi ste bili onako ludi, da vi odete malo sjezete s njima preko granice, da njih provocirate malo? Pa dobro, pazi, u principu mi nismo prelazili granicu, jer znali smo, do duše, nismo ni znali šta nas čeka tamo, tako da nije bilo potrebe rizikovati i prelaziti granicu bez veze, ali su oni prelazili na našu stranu, tako da... Šta znam, mislim da smo mi opet, mi smo bili tu gde jesmo, mi smo bukvalno branili, znači mi ništa nismo napadali, ništa nismo osvajali, nismo mi pokušavali da pređemo u stranu zemlju, da šta ja znam, da eto. Dolazi mart 99. godine. Počinje bombardovanje. 23. Mi smo 23. mislim, izašli iz karavole uveče.
kao najavljeno je bombardovanje, sirene su bile, ono, haos, zima, sneg, ladno, zaposedamo te neke položaje oko karaule i čekamo da vidimo šta će se desiti. Mada, eto, znači, tih prvih početak tog, kraj tog marta, u stvari, do, sve do tog nekog 9. aprila nije bilo nekih napada. Taj 9. april je početak svog tog pakla koji se desio, da kažem. Dobro, recite mi samo jedno pitanje, da li ste se vi do marta pripremali, ono, razmeštali se, ono, spremali neke rezervne položaje? Da, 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 tako, da. Tako, bilo priprema? Svi, mi smo imali sve rezervne položaje, zato kažem, imali smo strašno dobre starešine koji su bukvalno sve to organizovali i pre. I svi naši rezervni položaji su zaposednuti, znači sve te slabe tačke, znalo se gde oni mogu da, da pokušaju prelaz, tu se bukvalno dupliralo. U principu smo bili organizovani prilično dobro. I onda dolazi veliki petak, 99. godine, to je 9. april. 9. april, da, tada je bio 9. april. Pa, trenutak kada je počelo ono najgore, čini mi se. Eto, tu, ta je noć bila, na straži smo, nas trojica bili i naša smena se završila pred zoru negde i onda smo, bukvalno smo, kako da kažem, ajde, nije nam se spavalo, ajde, doručkujemo i nije imalo vode, krenuli smo da natočimo vodu na izvor koji je tu blizu tog zasadnog mesta bio. A prethodnu noć, je celu noć je granatiran granična linija između nas i Karaule Morine. Cijelu noć su mine padale po graničnoj liniji. I to jutro kad smo mi krenuli, pa jedno što znam, 50-ak metara, 100 od našeg zasadnog mesta, ugledali smo dvojicu koji su u nama okrenuti, idu od nas, idu. U onim maskirnim plaštevima su bili i nepoznata lica, šta će tu? I onda je jedan od nas se vratio da probudi ostale dole, da ih pripremi, a mi smo krenuli za njima da vidimo šta je u pitanju. I u stvari je to bio njihov pripremljen napad na nas, ali ne znam šta su čekali, da su čekali verovatno da svane baš ono da se dobro vidi, pa bilo je njih možda u tom trenutku 50-ak koji su bili na takvom položaju na uzvišenju i gledali su na naš, na naš šator, na naše zasadno mesto. I na svu sreću, eto što smo ih videli, pa smo nas dvojica, trojica uspeli da ih iznenadimo, da oni ne odreaguju kako su planirali. Bukvalno bi nas navatali na spavanje u šator. Znači, bukvalno tako, jer su bili, bili su mnogo iznad nas, nema šanse da ih vidimo. Takav je položaj bio uopšte u šumi. I tog dana smo uspeli da, da razbijemo tu grupu i hvala Bogu, niko od nas nije bio ni ranjen ni poginuo. Šta ste vi uradili? Pratili ste ih i šta, šta se desilo ovde? Pa, bukvalno smo ih pratili. Došli smo do, do, prepuzali smo jedno stotinak metara da dođemo do, do njih na nekih... Dobro. 30-ak do 50 metara do njih. I onda smo čekali da se jedan drugar što se vratio dole, da se on vrati sa povratnom informacijom i doveo još dvojicu, trojicu, i onda smo mi krenuli u kontranapad na njih. Vas pet i urnulo njih 50. Pa, otprilike tako. I onda je to bilo opakleno. I onda smo se mi, dok smo imali tu municije, malo pa smo se morali da se pregrupišemo. I onda smo uspjeli, u tom zasadnom mestu je bio jedan minobacač. I uspjeli smo, onda nismo imali minobacačlije kod nas. Ali eto, malo logikom, malo gledanjem šta drugi rade, uspjeli smo jedno desetak mina da ispalimo, od toga dve su pogodile gde treba i bukvalno smo njih razdvojili u dve grupe, koje jedna se vratila za Albaniju, jedna je se otišao u našu teritoriju po dubini, ali desno od nas dosta. I eto, ostali smo, ne znam, nekim čudom živi i bez... Zapravo da niste oženili, ko zna šta bi bilo? Pa, verovatno. Verovatno tako. Verovatno ne bi bili danas ovde gde smo. Eto. A dobro, sad taj moment, moram da priznam, meni je onako interesantan.
10 puta ih je više, ajde, nema veze što su šiptari, nema veze što ste vi mladi i ludi, ali ono kao, šta ste mislili u tom trenutku kao? Nema tu mišljenja, ima jedan, šta smo mi naučili dole? Bukvalno, silovit napad sa naše strane je za njih poguban. Znači, oni su bili mnogo plašljivi. Znači, bukvalno su bili plašljivi, mogu tako da kažem da su bili plašljivi. Nisu imali, mada, ne verujem ni da su oni imali informacije koliko je nas bilo. Mi smo raspoređeni, uvek smo bili raspoređeni, nikad nismo bili raspoređeni svi na jedno mesto, nego granična služba nalaže da vojnik mora da ima odstojanje jedan od drugoga. Znači, svaki naš pokret tako bio. Mi smo napravili kružno tako da smo napravili efekat kao da nas ima mnogo, mnogo više nego na što nas ima. I municiju smo trošili iz tog razloga smo i ostali živi. Eto. Dobro, to je bilo 9. Posle toga kreću žešće sa artiljerijom. Kreću oni redovno sa artiljerijom, svakodnevno posle toga kreće 9. 9. i 10. Ta dva dana su najžešće krenula. Znači, to je krenulo na nekih 4 lokacije je krenulo napad. Nas u tom trenutku na Karauli 90-ak je možda bilo. Do 100, ne znam tačan broj. Grubo procena da je njih bilo oko 2.500. Znači, bukvalno tih dva, tek 11. su prva pomoć stigla. Znači, bukvalno ta dva dana, da kažem i tri dana, smo bili sami i uspeli da ih zaustavimo da ne prodru dalje. E onda, i od treći dan je već bio poguban, ostavamo bez municije, ostavamo bez svega, i onda stiže pomoć raznorazne jedinice stižu i uspevamo da napravimo neku liniju fronta. Mada koja je bila ispod Karaule. Znači, ta linija fronta koja je zadržala se i do kraja rata, da kažem. Pa se 90 je zapravo zadržalo na tom delu fronta u stvari tu taj udar šiptara i stranih plaćenika i njihovih pomagača da uđu na teritoriju tada Jugoslavije. Da. Kažete, stigla je pomoć. Ko vam je sve došao u pomoć? Koje jedinice su bile tamo s vama? Pa 125. je došla sa svojim jedinicama. Došla je vojna policija, došli su neki izviđači, znači raznoraznih jedinica je tu bilo. Bukvalno su svi su se sjatili, stvarno ljudi su posle toga, posle ta tri dana su počeli da dopremaju jedinice i da dolaze, da napravimo položaj koji može da brani. Jer nelogično je da mi izdržali smo što smo izdržali. Jer nisu oni znali, to je ta, ja kažem, oni su bili strašljivi, bili su plašljivi, oni nisu znali koliko nas ima. Ja mislim da su oni imali informaciju da nas ima mnogo više, ali nas nije bilo toliko stvarno. Kako je bilo izdržati te tri dana? Evo ono, kad vidite da kreće gomila opet 10 i više puta jači, više ih ima, nasrću. Pa kako je bilo? Je li bilo ono trenutak kao, ma nećemo izdržati ili ono, ne damo bre? Pa bilo je trenutaka, bilo je svakojakih trenutaka, ali opet kažem, opet starešine, obuka, ljudi, adrenalin, sve se to pomešalo u neku čorbu koja nas je držala jakim, zdravim, nepobedivim, nesalomivim, šta ja znam, ne znam ja sam. Koliko ste gubitaka imali u ta tri dana? U ta tri dana smo imali 4 gubitka. 11. aprila je poginuo Šumar i ja mislim da su 10. poginuli Bjelobrk, Vodnik, Vasović i još tri vojnika. Posle toga, naravno, dolazi pomoć, mnogo vam je lakše. Kako se odvija, kako da kažem, kako prolazi taj april i do negde 11. 12. maja, tad je bilo onaj opet žestoki napad, je li tako? Jeste.
Tih mesec dana, kako su izgledale borbe? Pa borbe su ono bukvalno bile svakodnevne. Svako jutro, svako veče. Znači znalo se u nekim, po nekim danima moglo da se navije sat, tačno se znalo kada ujutru počinje puškaranje, kad počinje popodne. Mi smo bukvalno napravili liniju fronta. Imali smo ukupane rove, imali smo svoju liniju fronta. I koju smo mi branili. Izuziv te nekih isturenih tačaka koje su bile malo daleke, gde su izlazili druge jedinice gde su izlazili, ali glavnu liniju fronta ispod karaule držali su mi graničari. Posle toga te malo, da kažem, ekstremne jedinice bile su iz 125. i oni su držali taj gornji, višlji deo. Ali je... Bilo je kako je bilo, ne znam, držalo je nešto, neki adrenalin je postojao, neka snaga, nešto... Naučeni, vaspitani, ne znam ni sam, to ne može da se objasni. Znači, bukvalno, ja sam milion puta rekao nekim ljudima i pričam, deci, mi kao klinci, šta smo se mi igrali? Igrali smo se partizane i Nemaca i kao bojindijanaca. I ja verujem da nam je to mnogo pomoglo u ovom ratu. Bukvalno ta dečija igra, da je mnogo pomogla u skrivanju, u raznoraznim taktikama, bukvalno u snalaženju, u nekom... razmišljanju zdravom razumu, eto. Dolazite 12. maj, kako to izgleda? Pa izgleda... Izgleda strašno, eto. Šta da kažem, izgleda strašno. Sad, čovjek ne može neke stvari da objasni, možda se priča, ali neke stvari ne mogu da se ni objasne dok se ne dožive, mislim. Teško je, teško je, gledaš, nemaš gde da se sačuvaš, od ozgo te gađa NATO avijacija, a sa svih strana nadiru šiptari, nemaš gde da se skloniš, bukvalno nismo imali gde da se sklonimo. Pa kako ste se snalazili? Pa, snalazili smo se... Kažem, obukom. Obuka je nešto što smo naučili dole, što nas je sačuvalo. To je moje mišljenje, ja sam duboko uveren u tome. Znači, da nam je ta obuka sačuvala glavu. Znači, bukvalno nam je ona sačuvala glavu. Obuka, starešine, to je nešto što... Učili su nas, terali su nas da radimo neke stvari koje mi nismo želeli da radimo na obuci. A tek kad dođeš u stanje rata ili... tako nekih, onda se shvati koliko šta znači obuka. Tek onda shvatimo šta znači obuka. Adrenalin, opet ponavljam, mladost, ne razmišljaš o... Nismo razmišljali o posledicama. Znači, ne može čovek da razmišlja koji je mlad, koji nema iza sebe porodicu, da kažem svoju porodicu, sada bi drugačije razmišljao iz ugla. Imaš kod kuće decu, imaš drugačije, razmišljaš iz ovog ugla nego tada. Znači, ali tada je bilo nešto nama usađeno da branimo. Mi smo branili svoju zemlju, znači mi nismo osvajali ništa. Znači, bukvalno smo branili svoju zemlju. I ja verujem da bi svak normalan čovek trebao tako da razmišlja. Da braniš svoju zemlju. Znači, tebe neko napada, ti moraš da se braniš. U trenutku, ili oni, ili mi. Nema druge. Kažite mi, da li je bilo pokušaj da se povrati karaula? Je li ostala ta, kako da kažem, malo žala što ste napustili ili je... Pa jeste, ostala. Ostalo nam je... Pa, bilo nam je žao. Znači, izgubili smo simbol taj. Ali je vrlo brzih dana je... Karola je granatirana i od NATO avijacije, da li greškom, da li su oni mislili da smo mi tu ili ne, stvarno ne znam, ali je srušeno, pola karola je srušeno. Žao nam je, eto, žao nam je što si, to je nešto što je naše, da kažemo, izgubio si to. Jer to je, njima je to uspeh, a za nas je to gubitak, to je ipak jedan osjećaj koji će da ostane urežan, da smo izgubili nešto što smo mi imali, eto. Kažite mi, od tog, znači, 12. pa sve do kraja,
manje više to bilo ujednačeno, tako, nije više bilo neke žestoke napade. Pa bilo je napada, uvek bude napada, znači to je, oni se pregrupišu, odrade napad, pa se malo primire, konstantno, znači nije bilo dana da nije bilo napada. Nekad sa više gubitaka, nekad sa manje gubitaka, ali eto, šta da kažem, eto. Borili se, branili zemlju. Kad je bilo najteže? Najteže? Pa šta znam, meni je možda najteži trenutak, možda, iz svog ovog ugla, iz svog razmišljanja, ratovanja, branjena sve te zemlje, dan kada smo se povlačili sa linije, kada su Šiptari pevali, a mi odlazili. Znači, to je stvarna situacija. Oni su cijelo jutro pevali. Znači, bukvalno su pevali. A mi odlazimo, napuštamo položaj. Iz shvatanja svega ovoga, to je možda najteža situacija. Bilo je teška situacija u ratu, u borbi, i krvi, i povreda, i gledaš poginuti drug, ali ovo je nešto što će da ostane urezano za sva vremena. Borio si se za to cijelo vreme i na kraju odlaziš. To je po meni možda najteži trenutak. Gde ste se vratili, u Surdulicu ili gde ste išli? Ne, mi smo u Brus došli. U Brus i nas su odmah, istog dana su nas martovsku partiju, mi što smo bili dole na Karoli, istog dana su nas, da kažem, raspustili kućama. Ostali možda još par dana, nemam pojma, martovska partija, ali nas sa Karaole, graničara, su martovsku partiju su istog dana u Brusu, samo smo razdužili naoružanje i poslali su nas kuće. Vratili ste se kući, kakav je doček bio? Pa, doček je... U to vreme je bilo malo, sad se više to izgubilo, bilo je to neko junaštvo, znači mi smo otišli u vojsku pevajući, da kažem, otišli smo u vojsku pevajući. I to je bilo, kad smo došli, dolaziš iz rata, živ si, vratio si se, znači roditelji ne mogu da sakriju suze, ne mogu da, emocije su preplavile. Mada ja lično, znači ja nisam dolazio kući skoro 11 meseci. Znači, nisam video kuću, ni to, niti imaš kontakta. Bilo je tu raznih priča i o ranjavanju i o povredama, ali emocije prevladaju, dođeš kući. Sve je to bilo vruće još uvek. Bilo je tu mnogo ljudi, mnogo drugara, mnogo ljudi su bili dole i završila se neka epoha, neko... Kako su dočekali, kao junaka ili kao neko ko se povukao? Pa ne, to u principu junaštvo je prevladalo. Znači, bukvalno kao junake. Svi smo mi, nismo mi bili ti ljudi koji smo ništa dali i predali. Mi smo se borili do zadnjeg i do zadnjeg dana. Eto. A sad što je se izdešavalo, šta se izdešavalo, pa je to moralo tako da se sačuvaju da li životi ili šta u pitanju, već to je nešto. Kad podvučete crtu i da možete vratiti vreme, biste sve uradili isto? Ili biste nešto promenili? Pa uradio bih isto, ali sa dosta nekih promena iz ovog ugla sada, ali u svakom slučaju bi isto branili, isto bi radili po istom principu. Jer razmišljajući, sutra meni neko da dođe kuću, hoće da mi otme kuću, ja ne mogu da kažem, evo uzmi, nego ću da je branim svim mogućim raspoloženim sredstvima. Isto tako treba braniti i državu. Jedna je jedinu koju imamo, drugu nemamo. A da vas neko pozove i kaže, ajmo opet dole da se vratimo tamo, jel biste išli sad?
Pa bih. I mislim da većina drugara bi išla da. Da velika većina bi se vratila ponovo da brani sve isto. Mi koji smo preživjeli to što smo preživjeli. Priče nikad kraja, ali to je to.